Reci mi ovo, Nano, je li istina kažu da se unuče može više voliti nego dijete? Je li istina to? Bome more. Ja nisam imala vremena voliti svoju djecu. Ajde, sam rod. Iz tog razloga, baš iz tog razloga. A unčad, onaj što ima mači jedo, on meni, kad mene zove otuda, Nane, Jesse, kako si, salam alejk, Nane, a i moja sve do umora. Boga mi kad mi tako reče. Evo, Nano, da i tebe malo uključimo u razgovor. Može. Malo prije smo, evo, razgovarali smo sa tvojim suprugom. Didom mojim. Sa tvojim didom. Ispričao nam jednu vrlo lijepu priču kada je bio učesnik na snimanju filma. I mogu ti, Nano, reći, gledajući onu fotografiju, momak je bio lijep, a vidim da si ti bila lijepa. Da što je? Jel da je? Mo kakvi, ja bila ljubomorna. Mislim, lijepi ste vi meni i sad, da ja kažem, ali govorim evo kad ste bili mladi. Nemoj samo reći da je on lipši. Nemoj. Neću, ja će da ste vi meni oboje lijepi, mislim. Ali ja malo više. Uvijek sam bio, vam više naginjio na žene, tako da to se ne sekira. Jedna žena rekla da je on lipši. Rodica njegova. Aha. Ja i umrila je, meni bilo krivo što ona rekla. Ja više volim ženskom rodu nek mušku. Nek ste vi nama zdrave i žive. Što kažu, sve majke i sve žene svijeta. Bome. I rekoh, eto, bio je učen. Reci mi, jeste se vi tad poznavali kad je on bio... Iz djetinjstva mi smo. Ona je već bila udan. Kada je? Kad je snimao film? Bi imala i dijete. On je ošao u armiju, ja imala sina. A čekaj, koliko je, kad ste se vi, koliko ste imali godina? Ja imala 18, on 19. A znači, vi ste već u brak zagazili? U braku bili. Da, pa bome, dijete prohodalo kad je on ošao u armiju. Treća godina bila već u braku. Maša. Jesmo. Pa Nano, jesi li imala brigu ga pustiti tamo da ode? Pa on je ošao u armiju, služiti armiju, ma bio je našo njaku, boga. Jelde? Jes, boga mi. Bio je našo njaku tamo, nikad ne mogu zaboraviti. Aha. Kako se je prezivala? Karalić tamo njeđe u Tuzli. To je bilo u Jablanici još dala. Da. To je bilo bir baktilu, hajde. Bilo je to njekad, ali šta si ti rekao? Da ti je nama priča ovdje kako se... Aha, nemoj spomnjeti ono što je. Pa dobro, daj, hajde sad. Što kažu, Nano, mladost, ludost. Jesa, ja imala dijete i rekao, Boga mi hoćemo ostaviti, uzeti će tu Ajko, Karalić, Ajko, nikad ne mogu zaboraviti. Evo ovako, daj sad vi meni recite, evo Nano da tebe pita, možeš i ti uključiti se svakako, oboje vas pitam, kako je došlo do toga da ste se vi upoznali, kad je to bilo, kako je bilo? Pa mi smo blago čuvali skupa i znali se i posle bom kad smo odrasli on još u Sloveniju i onda počeo meni slati pisma, a ja nemam zašto odgovoriti njemu. Ja njemu napišem u pismu, rekao, ako ću mi poslati para da ti mogu odgovoriti, ja ću ti pisati, ako neš, otac nije niđe radio i on će meni poslati u pismu para i ja onda njemu odgovaram pismo i tako. Tako je krenulo. Uzeli se 65. 22. decembra. Onda sam rodila prvo dijete, 66. I on ošao u armiju. Uzeli, da. A 66. onda je Ermin se rodio. Imala sam puno momaka i zatvorili me u kuću. Ne bi se ja ni udala. Ne bogom. I zatvorili me, otac nije dao izlaziti nikud. Bili nikud neš izaći. A ja šta ću? U mene sestra bila udana. Dođe i reko reci ti tako Mehmedu nek dođe. Kad on ode na džuma ja ću se ukrasti. Tako je bilo.
Da, drugačije je to prije bilo, roditelji bili strogi. Mo kakvi, kakvi, samo petkom momci dolazi laškovati, kad nema roditelja, odu stari na džumajan, dođu. I po noć, i po noć. I znači ti se nano ukrala, jel tako? Ja sam ukrala se, otcu što u Bužima, ja ukrala se. Vi faktički niste se puno ni zabavljali, jel tako? Bo nismo, kako? Znali se, jesmo, ali nismo. Mo nismo. To je čini mi se najslađije. Godinu dana. Možda. Nema puno čekanja. Nema. Nema, nije, šta ću čekati? Vidiš da je tu, tu i vama. Kaže on meni, prevarala si me. Ja došla si, veli, evo sad meni je 58. godina kako sam u Ponjevići. Još dvije godine, pa 60 u braku. Ti si faktički ovdje starosjedioc. Pa, ja sam više neku cura što sam bila godinara. Ko ta? I on kaže, ti si došla i neš da ideš. Sviklo mi se i ostalo. Tako budem. A čini mi se, evo, koliko ste rekli da je 50 i koliko osma. 58. Vi, čini mi se, vi ste meni, vas je tačno Bog spario. Pa dašta je sirotinje, jed Boga. On bio sirotinje, ja sirotinja. Mene hoće za bogata, ja neću, šta će mi krava i konju, šta će tu mi da ja idem. U mene otac kaže, ti nećeš da radiš, nećeš. Amo neću da idem, ti znaš, čaja hodu za mnom. Karamele, i on, hajde veli, tu imaš sve živo, nek imam, ne volim ga neću, ja koga ne volim neću. I onda dole ja kupim njoz bombona, dole kad dođem, ona čuva plaku, ja kupim bombona, onaj fiš, zamota, kod Bešira, onoga Durakovića. On dođe, ja do sada trava se čupala u kravama. On dođe u kurze i mi aškujemo, je tako, Boga. Bile su trelje, bile su komšače, bile su navijačice. To su što ali bilo je sve finije nek sad, Boga mi jesi. To jest. Sve je bilo finije, mak. Nekako bilo slađe, nano. Neka, ono, hajdi, nije. Ne kažem, bilo je ti situacija kad se nije ni imalo. Nije, Boga mi, nije se nije, imalo. Mislim, ta proha je bila, ono, kukuruz je bilo živo. Glavna namirnica. Sve, ništa, radi, Boga mi. Ali to ali eto, nakon svega kad skontamo iz priča koliko smo do sad snimali. Kopalo se, želo se, da, mo sve živo, idemo, radilo se ručno. Idemo sve. Nas pod prozor, kod cura. Ako nas ko spazi njezini, za kolje i za nek. Mi bježi. Jesi, jesi, to je bilo. Kakvi, nije se moram smilo. Se sag, nije dobro, se bilo i sramoti. Tebe je sram da te otac ufati, a ti aškuješ curu. To je baš bilo... To je bilo do sada, ali sad to nije. Sad, ma kakvi. Ja kažem i sad je da sam cura. Boga mi, veli ti zaostala, nek sam. Nit bi se rukovala momkom, nit bi me poljubio, ne bi ništa dok se ne udam, ne Boga mi. Ja bi taka bila koji sad je što se... Veli ne ostalo bi. Ostalo je tako, ne. Džabaj. A, džabaj. A sad kad naravno spavaju tamo vamo svadba, moja su dvojica svadbu, posle imali djecu i svadba. Kako je to svadba? Došla neka čudna vremena, nana. Yes, došla Boga. Neka čudna vremena. Kaže zaista. Svadbu da, a djeca imaju. Allahu dragi. Novi ljudi, nova mladost. I sad, evo, odnosno, vi ste meni djelimično odgovorili oboje na pitanje. Kad poredimo ono vrijeme i ovo sad, evo, čuli smo, velika je razlika. No, razlika velika, samo takva. Velika razlika, ovo. Ja imam unuku jednu. Velika. Pa, ona dođe u Sloveniji. I ona, nana, ja vada u čaršiju, haj sine, ali ga moj sad zapravo, kako, u dva dođe, u dva dođe, rekao, ti da si moja, ne bukuću Boga. Islam, niko je razlike nema, buču, Islam je jedino, ovo, da je u dva. Niko je promjene, s kim si nema, došla, a, doćerala taksi, doćerala kolegica, kolega. Je mali nogo, što je naučiš, sad ćeš Allah, i to. Salamat, ne bi ja to. To je sada je tako, izašlo i nemaš. Evo ovako, hajdi nano da sada pitam. Koliko sad, koliko je bilo djece kod tvojih roditelja? U mene je bilo pet braće i nas, ne, dva brata i pet sestara nas, sedmero. Sedmero djece. Pa da, a umrilo je troje. Desetero moja mati rodila u 20 godina braka. Ona je umrla u 40 godina u mene mati. Ja sam ostala od 6 godina. Bez majke. Nikako je, nije bilo slikanja do sada, pa da ima slika da ja nju znam. Nikako. Faktički zaboravila si o like. A nikako, lika ne znam. A otac je umro kako sam došla za njega. Vi ste 66. Pa da. I tako. A kod tebe?
Njih dvojica su bila i tri sestre u njega. Umre, što pa da, ali dvoje umrilo. Isto, sedmaro, tako nam mati je rodila nas. Dvoje umrilo, a nas je ostalo šestro živi. Bo nije nek petaro. Petaro. Tri sestre i vas dvojica. Pa da, dvoje. I sad, sestra mi je 90 ili 6. godina. E sad će u avgustu, 2. avgusta. 95, sad 96. 96 uzma. Kako joj je zdravlje? Zdravlje joj je dobro. Samo dihljevna, e to. Ne mora kuda ima mora, u hodet, lulu. Mora. A ovako ti nju da vidiš, ta to priča, to sve živo pamti, ništa nije zaboravila. Pa ja ne znam što... Ništa nije zaboravila, Bogu mi. Mo kakvi? Mašala. Dobro, još... A i ona huda ima 7 ćera i 2 sina. Mašala. Jedan joj je umro, pa zato, ali jupe ona kaže, sve živo znade, sve, sve. I kažeš tako, djetinjstvo, hajmo raditi. Samo raditi. Bilo blaga dosta, valjako bilo sve. Blago, bilo blago, eto, Bogom jes, oralo se, kopalo se. Ovdje kad sam došla u Ponjevće, aman, to je veselje, žene, nisu mile pjevati, nisu dali stari ženama pjevati, samo cu. Ovo mi je mlađa, najmlađa sestra, ja sam ta je umrila, ta je umrila. Pokazat ćemo to gledalacima, pa da, završimo priču. Ta je umrila, a ima, nađi ti mailku. Na i tako, i mi pjesma, aman, Bože dragi, to se pjeva, kopaš, kopaš, i sjedeš da odmoriš, i nama pjesma uri. A sad, ni pjesme, ni samo telefon, čaprkaju i ništa drugo. Ovdje u Ponjevićima zaista je malo i ljudi ostalo. Nema, nemamo, kakvi, šta je ovdje bilo, ti nisi morao vikat, hej, doći ti na kafu, samo ideš. Onaj tebi, ti njemu, to je bilo sjelo, noć nije bilo, da nije bilo sjelo. Eto, a sad nema boma ništa. Sad kaže, najavi se, ako što doći, najavi se. Tako da, je sad. Kako čudna vremena došla. Ne a znam. A jednostavno, pa i nema ni, kažem, evo, malo prije smo rekli, nema ni ljudi. Nema, ljudi nema. Trbuhom za kuhom. Ja što, kad sam došla, imaju još 3-4 žena ove starije. Mm. To je sve mlađe. Sve pomrila, one što sa mnom išla kopati, žeti, sve ga naravno pomrila. Boga mi je se. Ne znam, bret, eto. Ja imam 3 sina i tu ćer jednu. Sinovi poženiti, hvala Bogu, svaki ima vozačku, kola svoja ima. Oni su vani, pretpostavljaju. Jes, jedan vozi autobus u Sloveniji, dvojica u Austriji. I tako, imaju svoju djecu. Najstariji ima 2 ćeri, onda Hilmo ima 4, 2 cure i 2 sina, Suad ima 2 sina i curu, a Mira ima sina i curu. E tako. Dođu. Onda imam sliku, ono su mi sve unčadi. Evo, moramo snimiti. Sve unčadi. Samo jedna fali. Jedna fali u Njemačkoj i nije uslikana. A ono su mi sve unčadi, ja i did u sredini. Bogatstvo. Mo kakvi. A ovdje što je ovaj što ima ovaj, u ovoj košulji, sina. Toga najviše volim. Da Bog sačuva. On nekako se malo ko izdvojio. Mo kakvi, oni meni kažu, Nana, kako znaju ti to oni moraš tako reći. Znaju Bogom. Ne ljute se. Mo malo se ljute, ali nek se ljute. Ja kažem, sina, ja njega nešto najviše volim. Prvo muško baselilo me, on je prvi rodit u mojoj familiji. Pa pretpostavljam da je to zbog toga. Ona je najstariji rodit tamo, ali nije kod mene od ćeri. Ona ima 22 godine. Reci mi ovo, Nano, je li istina kažu da se unuče može više voliti nego dijete? Je li istina? Bome more. No, ja nisam imala vremena voliti svoju djecu. Hajde, samo radi. Iz tog razloga, baš iz tog razloga. A unčad, onaj što ima mači jedo, on meni, kad mene zove otuda, Nane, Jesse, kako si? Salam alejk, Nane. A i moja sve do umora. Boga mi kad mi tako reče. Eto. Jesi pronašao? Traži, on slike. Mijelku ima u mene, onda da Hasan nađe. Ništa, mi ćemo to snimiti naknadno pa ćemo pokazati. Pa da ima
ta najstarija sestra. Da. Dvije su mu umrile i brat. E, moj sinko, nema ono do sadašnje ništa, Boga, ništa. Ostavi ništa. Sad telefon da ne malo pričamo. Sudjeluj u razgovoru. Pričaš. Traži vam. Sudjeluj u razgovoru. Doduše, on se ispričao s nama prije, pa Jes. Ali on ustane ujutru, mi na sehur kad ustanemo. Čeka ga kafe, ja njega probudim sve. I on prvo je telefon, prvo gleda šta ima. Ima kakvih aktuelnosti. Gledam li je li ko umro, je li šta ima. Boga mi tako. De dobro, pika. On to barata sa društvenim mrežama i vid ga služi. Ne znam, ja, on zna da je to. Ja samo znam se javiti, ništa drugo. I ne volim to. Pogotovo kad djeca zovu unuča. Oni mene zovnu često, redovno. Danas subata, on će noće svi zvati. Subatom vaj zovu još mene. Pogotovo kad vas budu vidjeli na televiziji. Mo kakvi, ta kakvi. Boga mi. Nema to, braćo, samo insan je željen. Dođu često, jel da ne? Mo ne dođu, Boga mi. Ne mogu doći. Ne mogu doći. Sad će za Bajram mi doći Suvadi Hilmija. A Ervin ne znam, za Ervina ne znam. Eto, doće i snahe te i doće. Imam snahe, tri, jedna je muslimanka, dvije su srpkinje, ali isto, kako god ova, tako i oni. Nikakve razlike. Mo nikve razlike, ona isto meni, ona džekad na telefon. Ovo je mać, na ne, merhaba. Reku, ništa merhaba. Salam alejk. Aleikum salam, ona onda rekao, ja neću merhaba, znaš što znači merhaba, dobro došu, kaži salam aleik, mir i spas Boži na tebe, ona onda se smiju i ona nikad više neće da meni kažu merhaba, samo salam aleik. Ja vjerujem da si ti naučila na ove kamere, obzirom da ti je čovjek bio glumac, dosad je rađeno priča sa njim, pretpostavljam da su ga snimali. Ti si to već i naučila, jel? Mo kakvi? Hasan je nas naučio, Hasan. Pa vidim ja, vi pričate kod kamera ne postoji. Hasan je nas naučio kako on zove, kad god šta snima, on nas zove, Boga me. Hasan je veliki borac što se tiče promocije Cazina jest, i Bonjevića. I... Moja čaršija to. Jes, Boga me. Hasan, ova je mati došla posle mene, ali eto i ona je rodila djece. Posle je mene došlo kad je otac mu bio prvi put oženit sa njakvom. Ono je to i dida je bio oženit, ja bi kazala. Oženit, neke. Ošla je. Kod Nane nema, znači... Ona je onu noć, meni kaže, reku, čija je ovo žena? Kad smo na iftaru bili. Kaže, to je moja sestra što je bila za Bekom, Alinim. A meni drago što sam je vidjela, Bogom jes. Da ćeš. Ko ne mara s kim živsti, ne mara. Ja da nisam mogla živsti, ja bi ošla. Nema sad, jel tako, što tiče blaga, slabo ovdje ima? Nema, krave cijeli i Ponjevići nemaju. Ovdje, šta se tiče, u Huskićima tamo ima. A prije je bilo, mogu misliti. Ako imaš jednu kravu, kaže jednokravac, nama se smijali. Ako nemaš dvije, tri krave, Boga mi. A sad, naravno, ni jedne cijele, eto. U nas... Da možeš makar vidjeti jednu, da možeš, ne možeš ni jednu. Ni jedna. Samo telefon, nema vremena ići u štalu, nema, ne, šta ću ja imam kupti. Ima veli kupti, imao. Hasane, spašaj. Koje je to udruženje? Ne možeš snimost. Manči ja to. Allahu milostivi, dragi. On se ispričao, Nano. On se ispričao. Nije posalamio svoje djece, nije ništa. Ja ću posalamiti. Ajmo, sad ozbiljno. Ja ću posalamiti svoje sinove, tri sina, tri snahe, jednu ćer, zeta, unčad svu. Rodbinu, imam jednu samo sestru, sve mi je pomrilo. Od moje rodbine sve imam sestru samo. Nema, oda to sve, ali šta ćeš? Božja volja, ne mereš ništa. Boga mi.
Ne mere. Nije nam uspio, nije uspio pronaći nešto. Traži ono sestru. Sestru, pa što nisi na nam je mom našao? Pronaći. Ne mogu ja tam bo, trebam naći mjelku. Aha. Viđa ovo, to mene. Pa da, vajkon čeprka. Ja priču, ali... Kaže on meni, ti ne znaš, ti se rekao, neću se ni učiti. Kad nisam do sada... Pa ja moram se učiti, bre. Neću se ni učiti, neću ništa. Hajde. E, moj dide, ja njemu kažem, ja da umrem, ti bi se oženio, veli, mo ne bi, bi Bogom. Bio raga. Bi Bogom, ne bom ćeo biti sam. Ali neko bi, ja sam ne ljutim, ja kažem, sutra umrem, ako ti ne bi ćela djeca dolaziti, slobodno se ženi, Bogom. Da, kakav je to sahat? To mu je sin donio. Starinski moj sahat, iz prije. Oni stari vremena, ovi satova više nema. Nema ih više? Nema, ovo se ne proizvodi više. Ja kako sto ljudi prije, nije prije, ono, to je bio prijašnji mobitel. Da. Da, što je? Da se vidi koliko je sati. Više nisam mogao ovaj sat, samo ovaj on te pokazio, ti je ovo tačno, ovi su satovi tačni. Mm-hmm. To je... U sekundu, ali eto. U mene nosio otac i ovo su nosili samo hođe i vegovi. Hađije. Koje je bio bogatiji. Koje je bio bogatiji. Bili su prepoznatljivi po tome? Da. Po tome su bio poznatljivi. Uzmi, ako je... Da. Mašala. Iđajde. To su moje unčadi. I did. Kako vam je lijepo urađeno? Evo vidiš li, Nermina, Lejla, Ajša, Lemija. Kameri, kako pokazuje vaš, koje nek vidjaju. A snimaš ti? Da. Čekaj, ne vidjam ja onda. Što bude izvizu, ti moraš. Nermina, Lejla, Ajša, Lemija, Amira, Sinan, Edin, Kan, Kenan i Ernad. Ko je najstariji tu? E, ova najstarija, Nermina. Aha, Nermina. Ta ima dijet, ta je udana. I vas dvoje ste u sred? Nas dvoje u sred, e. Samo još fali Amira, još jedna unuka. Da, e to fali. Nana na sve misli, znači nema da se ko propusti, da se ko zaboravi. Ma kakvi, kakvi, ja njih volim svi, ali ova kaže, jel Nana, mene najviše voliš, Lejla. Volim, reko, najviše te volim. Moramo naknadno ovo snim da gledalcima pokažemo. Evo ovdje ćemo ovako ostaviti. Jes, boka mi. Mašala, Nano, nek su zdravi i živi. Nek su, svak da je živ i zdrav. Boga, da bude živ i zdrav. Ovo je baš bogatstvo ovako što pa da, to je Lejla moja nana, veli nešto sam napravila, donću ti. Kaže, znam da će ti biti drago. Kad je donila, izvadi, veli, evo, sve samo još nije Azre. Ima još jedna unuka, Azra nije uslikana. Ta je u Njemačkoj, nije uslikala. Naravno. Nisam i ni vidjela, nek samo ovako vidim Ervinove one. Rastali se još uzrat i ona se ostala tamo, a Ervin prešao vamo i tako. Od te dvije unuke nikako nisam uživo vidjela. Da. Ali šta ćeš, ne mereš ništa. Tako je kako, ništa, nažalost. Ništa ne mere, Boga mi nažalost, ništa ne mere. A vas dvoje ste sami u ovoj kući? Sami kod dva miša. Nekad svađamo se, nekad pjevamo, nekad... A je se desila kad situacija da se ono baš posvađate, da ono... Nije, Boga me, nikad da baš posva, ono, haj, nekad. To će mi svađa, bude... brate, mislim, nikad... Kaže, did mora da se čuje da ima njeko u kući. Ja na podu da galamim, da se znam. A najviše galamim na njega, Bogom, za presvlačenje. Gdje, dide, kad pođeš u džamiju, viđam ljudi fino zategnut, obučen penzioner. Gdje, šta će mi, neće me niko gledati, neće me ljubiti, niko, neka.
Pa de, imaš 30 košulja, ako ne bi da ima Bog mi sudio. De, obuć svako drugi dan, eto košulj. Neke ono čista odjeća, nema tu šta. Samo nek je čisto. Pa evo, da, Nana je poselamila, znao ćeš i ti koga poselamiti. Eto. Isto što i ona, sin, tri sina, tri snaja, unčad. Eh, i... Ovo je znam u čer, u hrdalići. I... Ja. Ne znam, familiju, zeta, hramina, ja. Da. I, evo samo da kažem gledalcima, djeci cijelo vrijeme traži sliku sestre da nam tu, pokaže. Pa da, i tu zavu, je tu zavu najstariju da poselamim. Ja. Gdje sam ovaj... Ali, ona ima čjer moje godište. E ta zava mi. Moje godište ima čjer. Znači, sad, meni je sada 77, puni uzela sam 78. Mašala, naravno. Da doživite još mnogo godina u zdravlju. Amin, ja rebu u zdravlju, a ne daj Bože, Boga mu bolesti. Ne daj Bože, još se insan mora poslužiti i to. Mene dit kad je bio bolestan, on kažu, ko meće, ili ćeš meni sudo, ili... Ja rekao, neću nikome, neću Bogom nikome, ja ići smetati iz kuće nikuda, nikom živom ja u svojoj kućku. Znate, gdje sam, dođite mi bujrom. Meni da ne bi mogla nikako ništa baš. E onda bi morala, ovako, ne bi nikom išla smetati. Svak voli svoj mir, život, nek radi, nek žive. A dobri su mi svi. Svi su mi dobri, pošalju, donesu, onaj 10 kila mesa Ervin za Bajra. Onaj poslo 200 eura Hilmo. Onaj sudo isto tako. Mo svi šalju, Bogom. Još did ima svoju penziju finu. Ma did finu penziju, ali pošalju ba ih Bog im dao. Ne morate, sine, veli. Hoćemo, hoćemo. Gdje je svoj posao, svoju politiku? On je tako. Ti nema šašta. Ovako se ja, zato se najviše posvećam. Zumiraj mi Nanu. Jes, jes. On bako džeka, dedi, da ja nazovem njegoga ili onu sestru njegovu i da pričam. Dedi, da umir se, Allah ti davo da pričam. Kaže, pa nisi ti gluha. Nisu gluha, mamo, deda, ja dok pričam. I tako, Bogom. Nema veze, naravno, mi smo se ispričali lijepo. Jesmo, hvala vam, živi bili, zdravi i vi, i Hasan, i tvoja familija. I, amin, Arabi. Sve da bude živo, zdravo. Da se vidimo i opet u zdravlju i u milenju. Eto, hvala vam još jednom. Hvala i vam. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.